Pozdrav youtuberi, kukuruzna trešnja, ovdje dobrodošli u danas novi klip. Ovo će danas biti specijal za 150.000 subscribera. Znam da malo kasnim, već smo stigli 154.000 subscribera. Tako da hvala vam puno što me podržavate i što gledate ovaj moj kanal. Danas ću vam pokažem jedan način kako da se napijete, a da ne konzumirate ni jednu kap alkohola. Danas ću vam pokažem kako to možete da odradite. To što nam je potrebno, to je jedna flaša, ovdje jedna pumpa za biciklo i ovaj čep za vino. Sad ću vam pokazati znači, kako možete se napijeti, a da ne konzumirate uopšte alkohol. Ovo sam već rekao i sečao iz klipa. Tako da ljudi, to je bilo to, krećemo. Ajde vam pokažem znači, kako možete se napijete, a da ne konzumirate uopšte alkohol. To što nam je još naravno potrebno za ovaj klip, to je znači naše omiljeno piće. Ja sam ovdje kupio neko omiljeno piće što ja pijem. Tako da krećemo. Prvo piće što ćemo da isprobamo, moje omiljeno Jelen pivo. Svetsko, a naše. Ne treba puno, čisto malo. Sad uzimamo znači ljudi pumpu i stavljamo ovaj čep. Sad ga pumpamo. Znači neće eksplodira flaša. Ok, mislim da ne može više. I sad smo spremni ljudi da konzumiramo alkohol. Ovo je bilo baš ukusno. Ništa, idemo sa drugim mojim pićem. Sljedeće piće je zaječarsko. Kako je ovo dobro bilo. Mislim da je zaječarsko ukusnije od Jelena. Na prvom mjestu je zaječarsko. Idemo dalje. Sljedeće piće je Lav pivo. Na prvom mjestu Lav. Idemo dalje. Amstel. Ajmo Amstel, gledam u tebe. Ti ćeš biti najbolji. Evo neka moja procena do sada. Amstel, Lav, zaječarsko i zadnji Jelen. U stvari svi su dobri. Ništa bez vodke. Ne znam da li da stavim sve ovdje. Sipat ću sve. Nema više. Ajde da pokušam vodku kroz nos. Ako je moguće. Ok, ovo je jače. Vodka je bila najjača. Koliko ima ovdje alkohola? 40%, a ovo pivo ima 5%. Vodka je najbolja. Ovdje imam i domaće vino. Ajde vidimo, stavimo domaće vino zajedno sa vodkom. Vidimo kakav će ukus ima. Vidimo što će se desiti. Ajde vidimo kakav ukus ima vodka sa vinom. Fuck, ovo se zaglavilo. Jebote, otac. I lampu. Nikad nisam znao da će mi ovako lampa biti ovako smešna. I što ljudi, to je to. Ja bi trebao sad u teretanu da idem, ne znam da li ću moći ovako da idem u teretanu. Sve mi se nešto vrti u glavi i smijem se bez razloga. Tako da ljudi, mogu da kažem da mi ovo bio jedan od najboljih izazova što sam odradio, što sam ovo isprobao. Nisam se lepše osjećao, iskreno da vam kažem. Hvala vam puno za 4 godine što pratite kanal Kukuruzna trešnja. Subscribeujte nas, blizu smo znači 200.000 subscribera. Blizu smo 200.000 subscribera, ne mogu da verujem. I ovo što sam još htio da kažem, zaboravio sam. Ako vam je YouTube isključio zvono, uključite ga, dolaze novi teški izazovi. Uključite zvono da budete obavešteni kada izlaze novi klipovi, zato što eto, YouTube je odlučio
da pravi promjene i da nikoga ne obaveštava šta se dešava i zbog čega se dešava. Tako da ljudi, to je to. Hvala vam puno što ste gledali ovaj klip. Pozdravljam vas ja i ovaj moj blizanac. Ćao!